Jedino mi je žao što ja to nisam napravila prije. Što sam se 2 godine mučila sa protezom, što nisam odmah napravila. Nisam imala ni jedan svoj zub, imala sam protezu, znači pokretljivu protezu koja se vadila i stavljala. To mi je stvaralo velikih problema. Nikako se nisam mogla naviknuti na to. Nikako. Samopouzdanje je bilo nikakvo. A imala sam problema i sa hranom. Nisam mogla jesti jer mi je proteza padala, skidala se, škljocala lijevo, desno. Znači, osim one mekane hrane koja se inače jede na slamku, ja nisam ništa mogla jesti. Sada meljem orahe, lješnjake, to od uvijek obožavam, ove orašaste plodove, to sada jedem onako, pistacije, sve meljem. Meni je moj zubar kojega jako volim i koji mi je drag rekao neka si kremu stavila sam. Ja kupila korega kremu i stavila sam, kad se to zalijevi, ja sam nešto stavila u usta i to mi je tako išlo na povraćanje. To mi je tako bio jedan onaj, da jedete neku hranu s kalodontom, nešto prestrašno. I to sam brzo izvadila, prala usta i jedva se toga riješila. 2 dana mi je tako tega u ustima, ako ne i više. Najviše me iritiralo to što se nisam mogla smijati. A volim se smijati, stalno se smijem, jako se puno smijem. Morala sam razmišljati što ću jesti. Ograničena sam bila na hranu. Volim jesti i to mi je stvaralo strašne probleme. Imala sam predrasude, stvarno, koje su mi nametnuli drugi i koje sam si ja zamišljala. Sada u ovoj situaciji jedino mi je žao što ja to nisam napravila prije. Što sam se 2 godine mučila sa protezom, što nisam odmah napravila. Jer sam zapravo izgubila 2 godine na mučenju. Nikada više, uopće ne mogu se više zamisliti da bi se vratila na protezu. Njih dvije, s njima sam razgovarala neki sat vremena, ispričala sam im sve svoje muke oko te proteze, one su me jako lijepo saslušale. Baš sam osjetila da imaju onu pravu empatiju, znači ne lažnu, nego pravu. I onog časa one su mene toliko razoružile da sam ja sama sebi rekla ja više drugdje ne idem pitati. Ja uopće više drugdje ne idem i ostala sam kod njih. Sad sam sama sebi rekla pa gledaj za kakvih 100-200 eura šta ću ja sad hodati po nekim kaznam tamo adresama i to. Poslije sam dobila popust na popust i bila sam stvarno prezadovoljna i sa cijenom i sa svim. Ja imam 75 godina i bila sam skeptična da li ću moći uopće primiti te implantate. To ne mogu znati dok ne napravimo ortopan i dok to kirurg ne pogleda i kaže svoje, ali iz iskustva zna da mlade čak nisu mogle dobiti jer kosti su kod nekoga ovakve, kod nekoga su takve. To što sam toliko stara, to ne mora biti da ne mogu primiti implantat. Napravili smo tu dijagnostiku i kirurg je rekao da mogu primiti, da su mi kosti zdrave i da mogu primiti i onda sam krenula kod njega. S njim sam bila isto jako zadovoljna, lepo mi je to napravio i dobila sam taj privremeni rad. Ja sam popila, mislim da sam popila jedan jedini brufen. Oni su mene nakrcali sa tabletama i sa ledom. Dobila sam nekoliko, to sam dala poslije sinu jer on trenira pa se stalno to stavlja na koljena.
Meni to uopće nije trebalo, nisam bila natečena, nisam imala podljeve kao što su rekli da ću imat, nisam imala, strašno brzo mi je sve zaraslo i veli brzo, to je sve brzo išlo. Kad bih tražila nešto, neki problem koji se u međuvremenu godio, evo, ne znam ga reći, nisam ga imala, da. Trenutak je bio ono, kako da vam kažem, mene najprije doktor Čeko nagovarao, baš me nagovarao da neka si ne uzmem bijele, jer da neka uzmemo, on je htio malo žutije. A ja sam rekla, ja želim bijele zube. Onako, a on mene gleda, veli, pa dobro, ako želite, onda ćete dobiti, ne? I kad sam ogledala, Isuse, kako su lijepi, pa od čega su? A on veli, to su cirkoni. Što mogu mu poručiti da dođe u dentaliju i da ne razmišlja, nego da napravi dijagnostiku i ako ima uvjete, odnosno ako kosti su mu dobre, zdrave, neka odmah ugradi implantate. Odmah, neka ne čeka. Evo, ja sam izgubila 2 godine, ali bolje ikad nego nikad.